Priznanje kapetan Miša Anastasijević je ove 21. godine u Beogradu dodeljeno 22. juna. Mesto održavanja svečane dodele priznanja bio je rektorat Beogradskog univerziteta i mi smo se tamo našli, jer je Danijela Davidov-Kesar, rođena Petrovčanka i nekadašnja članica tima radiotelevizije Mlava, a sada novinarka Politike, dobila povelju za svoj vredni i istrajan rad. Njeni kvaliteti i profesionalnost posebno su došli do izražaja od početka COVID krize, gde je ona, kao i mnogi heroji, za naše društvo neumorno davala sebe. Tako da sam svaki dan, bukvalno od jutra do mraka, bila na terenu, bila u crvenim zonama, oblačila skafandere, jednostavno radila intervjue sa najpoznatijim, da kažem, stručnjacima. Svaki dan sam imala konferencije za medije kriznog štaba s kojih sam izveštavala. Zaista je bilo ovih 15 meseci za nas jako naporno, za novinare koji su to radili i koji su bili na terenu, ali nisam se predavala. Uvek su me svi pitali, pa li se bojiš da ćeš se zaraziti? Jednostavno, to je negde uvek bilo u glavi da je stajala ta negde činjenica da postoji mogućnost da dobijem COVID, jer su mnoge moje kolege upravo, da kažem, zaražene bile na terenu, ali jednostavno meni to nije bilo nešto o čemu sam ja razmišljala, meni je samo bilo najvažnije da ja donesem prave, ekskluzivne informacije, da uvek dobijem prva bitne vesti, da kažem, i da to plasiram u Politici, i uvek smo bili svaki dan, da kažem, u prvom planu, na naslovnim stranama, sa svim tim mojim tekstovima, i upravo kao što čujete, neko je to primetio i kada je reč o prošloj nagradi koju sam dobila, zaista to je najviše priznanje države Srbije, Sretenjski orden, srebrna medalja za zasluge, a evo sada je došlo i priznanje kapetan Miša Anastasijević zaista za, eto, sav humani doprinos i dobročinstvo koji su učinili svi ljudi koji su danas dobili ovo priznanje. I zaista je velika čast i zadovoljstvo kada dobijete jedno priznanje, jednog dobročinitelja, jednog dobrotvora, jednog od najvažnijih dobrotvora iz 19. veka, koji veliki akcent stavio upravo i na školovanje i na obrazovanje, jer ja stalno ističem da je obrazovanje nešto što je najvažnije u 21. veku i da svi moramo više da radimo na tome, da budemo obrazovanija nacija, jer ima dosta nepismenih ljudi u Srbiji, koliko god to delovalo netačno, zaista ima dosta ljudi, ne završe se i fakultete, neke visoke škole, ali jednostavno svi treba da težimo tome i da pokušamo da uspemo i da se usavršavamo u onome gde smo najbolji, da kažem, tako i u ovom poslu. Nije samo cilj završiti fakultet i jednostavno to je to, kraj školovanja. Ne, treba se i dalje usavršavati, kao što negde se i meni otvaraju neki putevi. Upravo ova nagrada je dodeljena u okviru projekta Put ka vrhu. Tako da moja neka poruka sa ovog dana, eto kad sve vidimo i u ovom svetlu celokupne pandemije i svega što se dešavalo, je da ne treba posustajati. Da svi mi moramo da idemo nekim svojim putem koji smo zacrtali negde u životu i da će biti na tom putu sigurno dosta i padova i uspeha, ali da je cilj i najvažnije da svaki put kad padnemo, da nađemo snage u sebi, da se podignemo onako što bi se reklo kao ptica Feniks iz pepela i da nastavljamo da koračamo dalje ka tom nekom vrhu, jer vrh sigurno negde postoji i uspesi su sigurno zagarantovani ako radite na sebi, ako imate dovoljno motiva, ako ste učinili sve što je do vas, da jednostavno nekom donesete, da kažem, neku dobrobit. I onda, naravno, eto, vidite, i to neko prepozna i nagrade dolaze same od sebe, tako da zaista sam presrećna da, eto, dosta ljudi u Srbiji, ništa govori, desetak mojih prethodnih nagrada govori da sam na dobrom tom putu ka vrhu. Danijela, samo ću još jedno pitanje, znam da očekuje obaveze sada. Vi delite vaš uspeh sa drugima, čini mi se da nastojite da pobeđujete jedino i isključivo sebe. Vi okupljate oko sebe i novinari, evo danas nakon dodele najviše ljudi je ostalo, čak bilo ograničenje koliko ljudi se i može pozvati. Kažite nam upravo u svetlu uspeh i pre svega zadovoljnog rada, uspeh dolazi sam po sebi, koliko je važno tako pristupati, da bližnji bude onaj pravi bližnji, se tako odnosite u svakoj sredini.
Niko ne može da postigne bilo kakav uspeh sam. Znači, to je jednostavno nemoguće. Uspeh mora uvek da dolazi iz nekog kolektiva i jednostavno morate da budete okruženi pravim kolegama koji će podsticati sve vaše talente i gurati vas, da kažem, ka tome da ostvarite što neke veće ciljeve. A s druge strane, i u privatnom životu morate da budete jednostavno okruženi ljudima koji slično razmišljaju kao i vi, koji jednostavno imaju neke slične težnje, neke slične želje, slične ciljeve, i kad ste okruženi tako pozitivnim ljudima, jednostavno vam bude uvek lepo da se nađete u njihovom društvu i da dalje razvijate neke ideje i neke nove projekte. I to je zaista ono što je najvažnije. Epidemiološke mere su i dalje na snazi i nisam mogla da pozovem, nažalost, sve moje drage ljude da dođu ovde danas na dodelu priznanja, ali nekako, uprko svemu tome, negde 15-ak ljudi je došlo da me podrži, rekli su uprko svemu mi ćemo doći pa neka nas vrate, tako da je meni zaista bilo zadovoljstvo kad sam videla sve te drage ljude da su došli, da su čestitali i da su baš bili srećni zbog ostvarenog uspeha. Zaista sam ponosna i na svoju porodicu i na svoje prijatelje, na svoje kolege, koliko u njima ima ljubavi i razumevanja za mene, a sigurno sam da je to obostrano i kad su oni u pitanju. Evo u serijalu Rad razgovaramo sa dragim gospodinom Dejan Aleksić, novinar Politike, Danijelin kolega. Kako se osjećate, vaša kuća danas je počastovana jednom ovakvom nagradom, koleginice? Pa ovo je pre svega ponos za našu kuću, najstariji dnevni list na Balkanu, a i naravno za nas kolege koji sa Danijelom godinama radimo. Evo konkretno ja radim već skoro punih 9 godina, od nje sam... Ona je jedan od kolega od kojih sam dosta toga naučio kao mlad novinar, početnik, volonter, i značajno je za nje iskustvo. Upravo sam jedan od kolega od kojih sam dobio upravo Danijela Davido Kesar, koji je pre svega divan kolega i odličan novinar koji, evo, koliko ja znam, koliko se i mi znamo, 20 više godina se bavi ovim poslom, iako je danas za Danijelu prva asocijacija novinar koji odlično prati zdravstvo. Ona je pre svega jedan svestran novinar koji dan danas da ga prebacite, da tako novinarski kažemo, u druge sektore, daće vam odličan, kvalitetan tekst. A zašto? Zato što je i posvećena i uvek svakoj temi, svakom tekstu, koliko god da je u tome, koliko god da poznaje, daje sve od sebe, da uvek donese nešto novo i drugačije. Za nju je i njen sektor pogotovo bila izazovna prethodna godina koroni, kada nisu mogli ništa unapred ni da spreme, ni da se pripreme, nego je svaki dan bio novi izazov, i zato je ona možda, iako i ranije već bila formirana, poznata u tom sektoru, posebno došla do izražaja u poslednjih godinu i nešto dana, jer je na pravi način i objektivno i sa dosta proverenih informacija donosila nove teme i često imala i ekskluzivne intervjue koji su drugi prenosili, ekskluzivne reportaže. To je kao konačan proizvod, znamo kako to izgleda, ali kada je reč o pripremi i kako je sve to nastalo, samo mi u kući znamo kako je to se dolazilo do toga i koliko je napora i umora i često iscrpljenosti, mi koji smo bili u kontaktu sa njom, kako je to izgledalo pozadi. Jer, na primjer, kada je nešto na TV-u i kad se snima, nekako se bolje primeti, ipak u novinama to vidi se samo finalni proizvod, a kad reču Danijeli, ono što je iza tog finalnog proizvoda je mnogo, mnogo više, i zaista, ako neko zasluži ovu i sve prethodne nagrade koje je dobila, to je svakako ona. Svečanim trenucima zadovoljstvo nam je da je sa nama i gospođa Rajna Popović, urednik rubrike Društvo, naše Politike. Šta biste vi rekli vezano za ovaj događaj? Kako se pre svega lično osjećate kao to i odgovorna za ovu nagradu na neki način? Nisam ja odgovorna i nisam zaslužna. Danijela je sama zaslužila tu nagradu. Za Danijelu naravno možemo mi svi u redakciji, dakle i ja u njihovo ime, da kažemo da je zaista vrlo vredna, da je to osoba i koleginica na koju možemo da se oslonimo, i mi imamo jednu našu internu rečenicu otprilike: kad je frka, zovi Danijelu. Tako da Danijela je zaista vredna, koliko tekstova ona napiše i kojom brzinom, to je prosto neverovatno. U svakom momentu je na pravom mestu, ukoliko joj kažemo da nešto treba brzo da se uradi, ona to ne uradi brzo nego još brže,
Tako da je to zaista, kad je reč o ovoj nagradi, dobitnik kome pripada i ova i još hiljade drugih nagrada, sve one koje je dobila i koje će nadam se dobiti. Inače, za Danijelu sam ja privatno vrlo vezana. Ona je počela da sarađuje u politici na Beogradskoj hronici kada sam ja tamo bila urednik i drago mi je da sam ja bila jedna od onih koji su je možda bili, kažem možda, nisam sigurna, podstrek i možda neka podrška u prvim danima kad je ulazila u svet novinarstva, ali se ona vrlo brzo tamo snašla i njoj pomoć posle toga gotovo da nije bila potrebna. Ali Danijela je onako moja koleginica na koju sam zaista vrlo ponosna i koje želim zaista još puno, puno nagrada. Mi u našem serijalu Rad upravo govorimo o mladima i kako da se oni nađu u što boljoj poziciji da iskažu svoje kvalitete. Rekli smo odgovorna, podrška je tu vaša sigurno, evo vas ste i pomenuli, nekako se to osjeća u vazduhu. Šta biste rekli mladima kad je u pitanju karijera? Koje su najbitnije stvari na koje trebaju obratiti pažnju? Prvo, ja mislim da danas mladoj generaciji savjeti nisu potrebni. Mislim da su oni puni samopouzdanja, mnogo više nego mi. Verovatno su ih život i okolnosti naučile da se snalaze i da rade na način kako smatraju da će najlakše da stignu do cilja. Onima koji možda još razmišljaju kako bi mogli da dostignu ono što žele i da postignu što više u životu, naravno, jedino mogu da posavjetujem da budu uporni. Drugo, mislim da bi mogli možda malo više da se posvete školi, školovanju. Mislim da je to nešto što smo zapostavili i mi odrasli, ako bismo ove mlade, dakle, računali u generaciju koja je mlađa, pa bi to nešto trebalo nas da sluša. Ali mislim da će mlade generacije da se snalaze i da će pronalaziti uvek ključ za bravu kojim se nađe, za vrata kojim se nađe na put. Nelika, kao učenica srednje škole, prva iskustva i isticala u našoj medijskoj kući i tu bila angažana određeno vreme. Da li imate nešto specifično što je ponela iz Petrovca, nevezano za novinarstvo, kad je u pitanju radna etika, što ste ovako stekli kroz vreme kao iskustvo? No, ona je došla zaista onako potkovana, znači nije radila pre toga nigde kod nas ovde, mislim u redakciji, u pisanom mediju, ali je došla prvo spremna da uči. Dakle, sve ono što nije možda savladala kod vas ili zato što je učila u drugom mediju, ali je bila spremna da uči, to pre svega. Drugo, ona je jako dobra koleginica, vrlo je saradljiva, kako to mi umemo da kažemo. Znači, spremna da prihvati sugestije, predloge, spremna da drugima takođe pomogne. Znači, vrlo spremna da radi i sa kolegama. Danijela je posebna. I sigurno da ima tu zasluga koja je ona ponela iz svog rodnog kraja i od roditelja, iz kuće, tako da to je onako baš jedna divna osoba. Sa nama je poznato lice, Milka Raičević, nutricionista, saradnik sa Danijelom po mnogo osnova i na Festivalu zdravlja i uopšte. Baš li utisni danas, Milka? Ja ne znam, ja kad je reč o Danijeli, ja samo mogu da skinem kapu, a naš prvi susret je bio jako davno, ne samo zahvaljujući Festivalu zdravlja, nego i dodatku politike. Kada je prvi put Zdravlje u Tenjiru objavilo moj tekst, ja sam se prvi put onda zaista srela sa Danijelom kao novinarem. I ono što mi je bilo fascinantno, imala sam pored sebe jedno razdragano, veselo dete, vrlo ozbiljno, koje je jednostavno ono što sam ja napisala
preuredila i ja sam se prosto iznenadila odakle tolika snaga, odakle toliko prepoznavanje onoga što sam ja htela da napišem, a nisam znala. I od tada je Danijela neko u koga ja imam poverenje, zato što je zaista i ona sama zajedno sa nama svima koji smo u struci medicinskoj bilo kojoj više nego naša produžena ruka. Taktična, odgovorna, uvek prirodna, uvek ima razumevanje i ono što je najbitnije, blagomajci koja je rodila, a politici što je iznjedrila takvog novinara. Mi u serijalu Rad zaista uzmemo Danijelu u našoj sredini kao osobu koja je postigla značajan rezultat, evo i na državnom nivou ovdje i u prestonici. Što biste rekli mladima, posebno i svima nama, da obnovimo naš pristup radu, da bi imali upravo ovakve staze? Nije bitan uspjeh, bitno svo zadovoljstvo koje se desi na tom putu. Pa sama činjenica da je donor, sama činjenica da je sve dala da bi bila ono što jeste primjer za druge. Ne treba dalje ništa govoriti, samo je treba slediti i naravno trebalo bi osnovati neki brend Danijela da drugi mogu da uče, da vide i jednostavno, znate, ja ipak mislim, sve se to nekako nosi iz kuće, iz domaćinstva, od roditelja, sredine, od onoga što sam želela da postignem, ali bez velikog napora, jer sam to ja, Danijela. Savet za mlade, da li da okolina bude podržavajuća ili... Samo da sledi. Mladi, samo je sledite i Danijela je toliko otvorena i spremna za saradnju, tako da kogod ima bilo kakvu novinarsku dilemu, bilo kakvu profesionalnu, ako treba da se napiše neki tekst veoma ozbiljan, neka slobodno se javi Danijeli. I ne možemo da ne primetimo naravno svu okolnost i tešku godinu iza nas, da je upravo ova nagrada i zarađena, da tako kažemo, na sav rizik i trud. I vi posle svega, društvo se budi, evo sutra imate aktivnost sa vašom prepoznatljivom akcijom već u čitavoj državi Panama. Eto, recite malo o tome kako se vi osjećate sada. Ja sam uzbuđena ne samo zbog Danijele, nego i zbog moje akcije Svi na vagu, koja će biti sutra ispred opštine Zvezdara. I ono što je najbitnije, dođite, prekontrolišite zdravlje. Dovoljno smo bili zatvoreni, ali u svakom slučaju mi smo se iznjedrili iz festivala zdravlja. Tako da ono što je malo, a to je da povedete računa o sebi, je možda dobar slogan i festivala zdravlja. Preuzmite svoju odgovornost, a ja kao nutricionista vam savjetujem da je gojaznost zaista bolest, a ne da su nam bucmosta lepa deca, nego da su nam bucmosta, nažalost, bolesna deca. I također odrasli, sve populacije. Tako da, pored toga što možete dobiti osnovne parametre, izmeriti telesnu težinu, body mass index, kalorijski unos, viscelarnu mišićnu masu, možete odraditi vitaminsko-mineralni status, tako da vidite koji vam vitamin, mineral zaista nedostaje, odraditi glikemiju, izmeriti pritisak, pa zar nije dovoljno za početak dana i za početak da se malo okrenemo sebi i da nešto na vreme popravimo. Hvala što nas posjećate na još jednu vrstu rada koja je neophodna za nas danas na prazniku rada. Zahvaljujemo prazniku, dokaz da se rad isplati, da se primećuje. Vama se hvaljujemo na vremenu i puno uspeha u aktivnosti. Ja vama i želim vam svako dobro, pogotovo vašoj televiziji. Veliko zadovoljstvo vidjeti ovdje jednog velikog profesionalca, gospođa Slavica Ljubojević, Endemološki centar LPG Beograd. Imao sam priliku da upoznam kolika tu profesionalnost u pitanju. Danas vi kao profesionalac i godinama unazad prepoznate Danijelu Davidovu. Evo vas u njenom lepom danu. Šta biste nam rekli?
Danijela Davidov je moja prijateljica već 20 godina. Mi se intenzivno družimo i pratimo rad kako ja njen, tako i ona moj. Danas sam na svečanoj dodeli nagrada, što mi je velika čast i zadovoljstvo i jako sam srećna što je dobila ovu nagradu. Kažite mi, šta nju karakteriše u radu? Ona je izuzetno vredna, odgovorna, brza osoba koja brzo misli i uvek je u pravo mesto i u pravo vreme. Kada pogledate u ono šta nam treba, to je u vašoj branši koja je izuzetna, kod mladih, da li je radna navika, radna etika na istom nivou kao onim pređašnjim generacijama ili su pod određenim pritiscima gde nešto drugačije? Pa ja mislim da se to menja iz generacije u generaciju i da nije ista ocena iz generacije u generaciju, što je nekad bilo šta znači ambicija, vrednost i rad. To je danas na drugom nivou, mislim, na mnogo višem ili mnogo nižem, sve zavisi kako ko gleda, ali sve jedno, ja mislim da imamo jako pametnu i dobru omladinu, jako obrazovanu i to treba negovati. Upravo, kako da se mi iz odraslih, da tako kažemo, generacija ponašamo prema onima koji počinju svoje karijere sad, kako da ih ojačamo? Znate kako, svakom početniku treba dati šansu, uputiti ga u posao. Možda mi smo na neki način prevazišli neke stvari, ali isto tako naše iskustvo im puno pomaže da se oni snađu u sadašnjem poslu i da krenu dalje. Eno ono što karakteriše Danijelu, to su ti izuzetne osjećaj, izuzetna socijalna inteligencija. Koliko nam je to važno za uspeh da bi bili harmonični u ovom, možemo reći, stresnom vremenu i stresnom sistemu vrednosti? To je izuzetno važno, jer Danijela je baš onako socijalni tip čoveka koji bukvalno ima empatije prema svima, bez obzira koje generaciji pripadali, isto tako ih ume sa mladima i ume da ih uputi u sve tokove života i rada. Socijalne vrednosti ljudskosti koje podržavaju bližnje su u osnovi delovanja Danijele Davidov-Kesar. Saznavali smo kakve joj koristi takav rad donosi u njenoj karijeri. Ostaje nam bitno svakodnevno pitanje, a pod aktualnim pritiscima na tu bazu zdravorazumskih vrednosti, gotovo i svakosatno. Kakva je priroda našeg rada? Kakvi smo jedni prema drugima? A što je najvažnije, kakvi smo prema mladima? Svaki iskren rad i iskren osmeh zadovoljstva stvaranja nam je u ovom smutno vremenu inspiracija više. Zato hvala i Danijeli Davidov-Kesar na mogućnosti da u ovoj emisiji delimo informacije i uvide iz njenog radnog elana. Stalno učimo jedni od drugih i podržavajmo sebe da izbori prirode rada svakog od nas budu za našu realnu korist i uopšte najveću korist svih danas, ali i onih koji za nama već sutra dolaze.